Lacko, priča vic. Pa, a dole, pa ispričaj sad glup, ajde. Brate, vic je o policajcu. Policajac ustao ujutro spremio se, krene na posao i stigo do pola puta i sad ti se zaboravio nešto. I vrati se u kuću, ulazi, vidi razbacane muške stvari po patosu, ulazi u spavajuću sobu, skida pokrivač, kada on njegov šef kaže, kafa kisela. O, Bože, ja ću pričati baš ta glupa vica, ja imam prijatelja jednog sa Instagrama, šalje mi vice, ja moram to ispričati, jer to je nemoguće, šta je. Otišao Ćale Čizma i sin Patika u kafić. I kao, kobra, šta ćeš popiti? Kaže, sin, ja ću sok, kaže, tata, ja ću kapu. I stvarno stigne sok i kapa i pije sin Patika kapu i gleda Ćale Čizmu kafu i kaže, tata, koja je to kafa? Prvi put je vidim. Moka, sine. To su najjače vice. Ne, još jedan baš onako. To su oni abstraktni. Smuvali se, pazi sad ovo, keks domaćica i keks Toto. I bili zajedno jedno vreme i raskinu. I sede Napolitanka i domaćica i pričaju, kaže Napolitanka, pa kao, što ste raskinuli, da ti čokoladan, on, naš, ti, on čokoladan, ti keks biskvit, on biskvit, pa što se slažete? Kaže dojci, pa nije više to to. Ne, stvarno izvinjam zbog ovoga, šta da radim? Mislim, meni ovo ljudi šalju, nisam ja ovo izmislio.